Osnovnu školu Branko Radičević u Gibarcu pohađa 32 učenika od 1. do 4. razreda, a u istoj zgradi radi i vrtić predškolske ustanove Jelica Stanivuković-Šilja sa jednom grupom dece od njih 13, u kojoj su zajedno predškolci i mlađi uzrast. Zgrada škole je potpuno uređena i spolja i unutra, zahvaljujući dobroj saradnji ove vaspitno-obrazovne ustanove, Saveta mesne zajednice Gibarac i lokalne samouprave. U zadnjih godinu dana i malo i duže, urađeno je dosta toga. Znači, moram da posebno istaknem saradnju sa mesnom zajednicom, naravno i lokalnom samoupravom i roditeljima, ali mesna zajednica je tu kad god nešto treba, oni su nam tu pri ruci i oni nam pomažu. Urađena je fasada, vanjska fasada škole, a oni su se potrudili da i unutrašnjost škole bude ovako kakva sada izgleda. Znači, od postavljanja laminata, sređivanja hodnika, toaleta, okrečeni toaleti, sređeni, kupljen veći deo sanitarije, vrata promenjena, ali dečije školsko igralište, oni se trude da to isto pomažu i da održavamo kako treba. Ranije, unazad možda 5-6 i više godina, urađeno je centralno grejanje na pelet i promenjena je PVC stolarija možda malo i ranije. Svi ti radovi koje sam navela su doprineli da boravak i rad naše dece učenika u ovoj školi bude prijatniji i ugodniji nama svima na radost. Jer deca su naš bogatstvo, naš blagoslov i treba za njih živjeti i raditi, da im bude što bolje. Kreativne učiteljice i deca zajedno ukrašavaju svaki kutak škole, tako da je ovo po mnogo čemu pravi primjer sređene i uređene školske zgrade sa svim njenim prostorijama. Najlepši mi je deo u školi, naša učionica, ona je baš lepa. A škola je isto lepa zato što je lepo okrečena i zato što ima baš lepo dece, lepe učionice, se sve lepo uško. Meni je uvek ova učionica bila i lepa i nova uvek i imamo dobro grejanje i sređeno nam je i igralište i meni ode jako lepo u školi. Mesna zajednica Gibarac, pored pomoći osnovne školi u svom mestu, za ovu godinu napravila i plan prioriteta koje je neophodno uraditi na uređenju sela. Znate i sami da još traje, što kaže, COVID-19 i da nam je sve funkcioniše mnogo usporeno, tako i budžet nije nešto prevelik, međutim mi smo stavili jedan od prioriteta da sredimo malo to, uradimo parking između u centru sela, to ispred seoske crkve. Ujedno bih hteli da završimo ovaj fasadu na Domu kulture, jer smo u proteklih godinu, dve dana uredili komplet, unutrašnji deo smo sredili, tako da bi sve doterali u red, u najbolji red što se tiče samog centra sela. Uradili smo u zadnjem periodu, imali smo veliki problem sa atmosferskim vodama, isto smo uradili mnogo toga, iskopali deo kanala, trebali bi ove godine nešto od propusta napraviti po tom pitanju, neka otresišta i shodno vidjet ćemo, kažem, redovno imamo sastanke Saveta mesne zajednice i uvek tu izložimo šta nam je najpotrebnije u selu i tako i funkcionišemo i radimo nadalje. Prvi posao koji će biti obavljen, naravno čim vremenske prilike budu to dozvolile, je farbanje dečijih drvenih elemenata za igru nekim vedrim bojama u školskom dvorištu.